Falk. Dva i po minuta po stranici. Po stranici, jel dobro? Za poslaničku grupu. Da. Prvo se odluči odakle si. Jerbo, sam te lepo pitala, Radoše, kad se vraćaš u Čačak iz te prestonice? A ti mi lepo kažeš, znaš kako, nikad ja nisam iz njega otišao. Mislim se ja. Znam, Radoše, videla sam po onim internetima da živiš, radiš i stvaraš u Beogradu i porodicu imaš u tom Beogradu, a kao nisi otišao. Pa dobro, Radoše, koga bre ti zezaš? Ponovo te lepo pitam. Radoše, otkad si otišao iz Čačka, odakle si aman čoveč otišao? Ipak treba neka nešto i da se pojede. I da se popije, jel, pravim se iskat, ja. Kad si ti rođen? 27. juna 1389. E, pa taj stav. Najpre, na čelu ove naše lekovite liste je muke po Radošu. To je jedan fini medikament. Upotrebljava se našte srca, ne u velikim količinama, ali gotovo svaki dan i pažljivo, pažljivo mora da se koristi. Jer ovaj lek se može koristiti u neograničenim količinama, ali kao i u svemu ne bi trebalo preterivati. Ako naručite tri prethodno navedena leka, dobijate boravak u generalštabnom hotelu. Za dve spodobe. Onda dolazi jedan sumnjiv set lekova. To su takozvani Beogradijati. I oni se koriste samo u ograničenom arealu i samo u posebnim prilikama. U one Beogradijate spada i pobesneli maks, a ako imate problem sa putovanjem, ako vam se muči, ne Dramamin to više nije u modi, nego putovanje iz pera takođe Rajka Petrovića, jedna odlična priča koja će odmah kod vas izvati želju i potrebu da putujete. Srbijo mesec kao dukacija, Moravu mi zlatni prahom zasipa. Ponoć je za nama i niko ne spava, suzama ujna peva Srbija. Ponoć je za nama i niko ne spava, suzama ujna peva Srbija. Ej, Srbine, brate, ko te prokleo da zalivaš rane ljutom rakijom? Ej, Srbine, rode, šljiva rodila i pesma te vazda sve